dosta ljudi, kreće novi vlog. Da vi samo znate kako je meni čudno snimat vlogove svaki dan. Znači, ja ga objavim danas i ja već moram snimat novi. Mislim, nije da moram, nego želim. Meni je to prečudno. Ja nisam nikad objavljivala ovako često vlogove. Nije mi teško, onako, nije mi teško. Da mi je teško, ne bi snimala, sigurno. Tako da, ono, ali mi je čudno da vam pravo kažem. Uglavnom, nova šolja. To sam dobila od Nine. Dobro, sad sam vam to otkrila, ali nema veze. Zato što vidit ćete paketić koji mi je poslala. Šta sam napravila? Sam kavicu. Jer se snima ulivanje kave. Za Linu. Kava za Linu? Zašto govoriš u množini? Ti si Lina, ti nisi Line. Šta se za Lina? Da. Šalica je... Pričala, spominjala sam tebe pa si odmah došla, jel? Samo se kod Lina, čekaj. Tako da, šalica je prelipa. Pogledajte, znači točno moj oblik i sve, znači predobra je. Eto ga, koji keksić danas imamo, da vidimo. Imamo koji keksić. Nemamo ništa, ja mislim. To jest imamo ovaj shortbread. Pogledajte kako to kod njih izgleda, da vam baš pokažem. Vidi ovo. Vidi ovo. Ovo vam je nekakav keksić koji je pun maslaca, mislim ukusan je stvarno, ne mogu reći da nije. Ali ja više volim one svoje keksiće, ali nema veze, danas ću ovo. Eto ga ljudi, kreće novi vlog već, šta da vam kažem. Ja više ne znam šta ću snimat. Snimam sve šta radim, tako da... Evo sad tek možete reći da, sad neki ljudi mogu reći evo, da znaju šta radim, jer snimam šta radim. Ali ono kad snimam jednom u dva tjedna, ne možete znati šta radim svaki dan. A sad, na primjer, možete, evo, s obzirom da snimam svaki dan. Mene moje. Šta zlato? Mene moje. Ma šta je moje, to je tvoje. Uglavnom, Lina je, sinoć zaspala u 7 kao i uvijek, probudi se u ponoć, onda traži ist, pa je dam ist. Onda gleda neke crtiće na mobitelu dok ne zaspe opet. I onda, naravno, ujutro u 8 već je spremna. I naravno, sad želi ići van kada se me već obukla i sve. Ali... Da vidimo kako si, okreni se da mamica snimi ovaj suknjicu i majicu. Neću joj snima kosu zato što, a dobra nema veze dite što ima veze, nisam nje očešljala, nema veze. Vidi kako je lipa danas, o meni kako si lipa. Ideš u vrtić kasnije, jel tako? Idemo. A šta ćeš raditi u vrtiću? Igrat se, s kim ćeš se igrat? Sa dicom. Bravo. A i hoćete pivat neku pismicu možda? Oće. Koju? Koju pismicu pivat? Sretan rođendan. A, sretan rođendan? Jel ima neka druga pismica? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Ispričavam se na ovom glasu. Aj, kako ti pjevaš tu pismicu, da čujem. Head, shoulders, ajd. Nećeš? Kravi se. Hoćeš? Ajde, čujem. Morat ćemo se češat, nisam nje očešljala. Ajde, da čujem kako pjevaš tu pismicu. Oh, oh, oh. Sakrićeš se. Sakrićeš se. Ljubavi moja, ajde mama piti kavicu, ajde ti ćeš gledat crtić. Danas, osim što je ledeno, još i puše. Znači, vrijeme je užac. Šta možeš, to je zima. Idem Linu u vrtić, ona danas ide popodne, njima je popodne ono od 11.30 do 3 sata. Tako da, vodim nju u vrtić, a onda se vratim kući, imam jako puno posla po kući, znači ono, ne znam gdje prije da krenem. Tako da ljudi moji, ja se nadam da su vama vlogmasi zanimljivi sa mnom. I toliko ćete se navikiti na moje vlogove, da ja mislim da kad prestane snima da ćete pasti u depresiju. Šalim se. To isto navika, isto navikneš kad neko snima svaki dan. Ja isto pratim neke tiktokerice. Doduše sad pratim samo jednu koja je bila snimala svaki dan. I sad ne snima 4-5 dana, ja gledam... Ženo, objavi više nešto. Tako da, vjerujem da je tako i kod vas. Sisti. Češ sisti? Vidi kako su okitli bori.
Čujete sad kako tamo svira klavir da ne snimam i sad dica tamo imaju svoj neki čas pivanja i plesanja. Stvarno je prelipo, baš neki ono osjećaj, ugođaj. Ovaj, božićni. I sad ih Lina gleda. A pogledajte jaslice kako su lipe, vidi ovo. Kako ti plešeš, da vidi mamice. Sada ona čeka svoju ekipu, njena ekipa dolazi od tamo. Zato što su oni u drugoj sredi. I onda idu na ručak. Otiću Aldi samo uzeti par sitnica. Pogledajte kako su došle lipe igračkice za dicu u Aldija. Znači ja vama ne želim ne reći koliko je Alini igračkica kupujem i šta ona radi s njima. Znači moram prestati s tim, a nikako ne mogu jer svaki put ona nešto traži, meni bude žao. Ali ona je još premala da ona zna čuvati igračkice, tako da ona sve to nekako uništi i razbaca. Imam doslovno cijelu sobu, znači imam malu sobu koja je prazna, to jest nije, ona, nije soba prazna, hoću reći prazna, niko u njoj ne spava. Ali puna je Lininih igračkica, ja stalno gledam kako ću odniti u charity shop, nikako da odnesem. Ali puna, puna soba, znači ti ne možeš proći koliko ona ima igračkica, kaj i svako dite, ne mislim sad da i Lina ima više nego vaša dica, ali ono, baš to nekako... Ono, kad vidiš da ti dite to ne koristi, da se ne igra s igračkicom, onda ti baš bude žao. Ono, kupuješ, a kupuješ bez veze. Više su ove dobre. Papuće kućne, vidi ovo. Nema šanse da ti bude leden. 6 funti, baš su dobre. I ove su mi pre dobre, ove fluffy, vidi ove bile. Samo otvoreni su prsti. Trebam pobacati sve krpe koje imam u kući i kupiti nove, zato što je sve toliko staro i istrošeno da mi definitivno treba novo. I šugamani i krpe, sve moram pobacati i kupiti novo. Inače, ovaj sladoled Tropicom je najukusniji ikad. Znači, ima voće, što znači da je osvježavajuć, a ima i kremu. Samo naravno, ko će sa sladoled isti, iako mi nekad po zimi čak idemo sladoled. Šta je ovo? Ovo je ice cream koji izgleda kao, doslovno kao limun, vidi ovo. Šta mi se još sviđa, ovo nisam nikad probala, probala sam drugog okusa, ovaj moki kako se zove, ali baš mi lijepo izgleda i ovaj brown isto. Ali neću sad ništa uzimat, imaju ove kao tortice koje su kao tortice sladoledi, to sam prije probala i ovaj mi je dobar. Mislim da sam probala ovaj triple choc i dobar je skroz. Imaju ovaj gori brownie, svašta imaju, ali bolje mi je da ništa ne gledam. Ćao ljudi, znači kod mene kaos. Imam 3 ure od kad sam stavila Linu u vrtić. Radim razmještaj u kući. Dizala sam sama ormar ovaj od Line da ga stavim gore u sobu. Pa mi je pad doli zato što nisam mogla sama. Onda sam zvala susjeda da mi pomogne. Onda mi on pomoga. Skoro sam polomila prste na rukama. Užas. Uzela sam kauč, neću vam to još pokazati, to što sam stala nešto za prati, nisam još namislila sve, uglavnom uzela sam kauč, ali je velik i kako ja imam premal dnevni boravak i čudan raspored zbog onih udubina u zidovima, on je meni jedva sta, a da izgleda normalno i morala sam pola stvari povadit i sad mi je ona sofa prošla gori u hodniku na skalinama mi je sad sva roba od Line, znači ono sve razbacano po podu, ormar od Line, sve mi je gori na vrhu skalina. 3 ure se mučim sa razmještajem, sa stvarima, imam tisuće stvari. Satrala sam se živa, tako da sad radim taj razmještaj, ali brate ono, nisam znala da će to biti toliko komplicirano, mislila sam okej, nešto ću izvadit, nešto ću staviti. Izvaću ormar, neće biti teško, ali ormar u skaline, dignit, to je preteško. Mislim, ormar sam od sebe nije pretežak, ali ne možeš ti njega uz uske skaline dignit jer je sve usko u moje kući. Moja kuća je nekako napravljena da je sve usko, osim moje sobe koja je jedina, ono, ogromna. I ja nikako to nisam mogla gore dignit. Znači, kaos teški, boje da vam ne opisivam dalje. Ljudi moji, ja sam se živa satrala, znači ja ne mogu mrniti, ja sam se živa satrala danas. Oko kuće, oko svega razmješta, nosenja, znači dobro mi leđa nisu pukla, užas. Evo sad ležim i uopće nemam više što da vam snimam.
Nemam pomoć, imat će tamo možda kasnije, Kalina zaspe, ali zaspat ću vjerojatno s njom od umora, pa će se kasnije probuti. Uglavnom, bojim se da neće imati uopće materijala danas za vlog. Aj, pleši. Manekenkica moja mala. Čudno me je kamera nekako. I to je moguće da je to zbog ovog update-a novog, nemam pojma. Uglavnom, ljudi, ja vam jučer nisam nešto snimala. Zato što nisam imala šta snimati jer sam se satrala jučer oko namještaja i kuće. I nisam jednostavno nigdje išla, nisam imala šta snimati. Tako da ja danas neću objaviti vlog ujutro koje inače, nego ću objaviti popodne. Jer se nadam da ću sad imati nešto materijala kad dođem kuću s obzirom da je Lina u vrtiću. Da ću vam snimati možda neko čišćenje ili možda nešto, vidit ću uglavnom. Tako da ću ga objaviti danas popodne. Ja danas ću uzeti kavu, inače oni imaju ovaj aparat u ovom malom dućanu. Tako ću baš uzeti jednu kostinu kavu. Evo, za promjenu sam uzela kavu, zaboravila sam uzeti kesu. To će sad nose u rukavu, samo da mi ne ispadne. Ovaj kauč je toliko udoban, znači ogroman. Snimat ću vam neki drugi dan, zato što je sve neuredno okolo, ne mogu sad snimati, nema života. Evo vidite ovo, znači, ovo je chocolate twist. Da probamo. Nije baš presvjež. A tu sam uzela vanila latte. Kava je predobra.